Veliki šef uputio je učesnicima Elite novo pismo, u kojem je saopšteno kejo je ovo nedeljni vođa, dragi elitari, želim vam sve najbolje. Vođa Eterca, glasilo je pismo pre samog napuštanja Elite, Veličkovićeva je izrazila šta bi volela da joj se ostvari na dan kada se bude porodila. Upoznaće sam duša pravu učesnicu realitija Milicu Veličković, sad sam trenutno nešto drugo, postala sam bolji reality igrač jer sam gledala iz polja, bila sam streamerka, tako da ćemo tek da idemo pun gas. Samo sam htjela da dodam, ako stigne pismo, to ćemo tek da vidimo i da razmislimo, iako bih volela da vidim dva smrada u krupnom kadru, to moram javno da zamolim. Da vidim kako će face da im izgledaju i kako će da se ponašaju, a moja snajka Slatkica će možda da opere kosu za tu priliku. Baš me zanima kako će dva morbidna skota da slave, poručila je Milica.